Na dnevnom redu današnje sednice gradskog veća i u sredu za sednicu Skupštine grada na dnevnom redu je izveštaj o radu gradske uprave za 2023. godinu. Možemo je oceniti kao jako intenzivnu kad pogledamo i 2022. i 2021. zaista širok spektar složenih poslova i procesa što iz izvornih što iz poverenih nadležnosti. U našoj gradskoj upravi kao jedinstvenom organu figuriraju četiri odeljenja, odeljenje za opštu upravu, van privredu, urbanizam, građevinarstvo, stambeno-komunalne inspekcijske poslove i odeljenje financije. Zaista su svi ti segmenti bitni kao i gradsko pravobranilaštvo koje čine sistem, da kažemo, sa ostalim organima, sa skupštinom, gradonačelnikom i gradskim većem, ceo sistem lokalne samouprave, uključujući javna preduzeća i ustanove. U obimu posla volim uvek da istaknem činjenicu da je kroz našu pisarnicu, odnosno jedinstvenog upravnog mesta, evidentirano ukupno 17.077 raznih podnesaka i zahteva naših sugrađana koji su upućeni našim organima u obradu i na rad. Aktivan je naravno u tem delu odsek za građanska stanja i matične poslove gde se na dnevnom nivou vode upisi rođenih, venčanih i umrlih. Dali smo i tabelarni prikaz za 3-4 godine čisto da možemo da vidimo našu demografsku sliku, da li je ona dobra ili ne u tom pogledu. I u tom smislu smo u stalnoj komunikaciji sa Ministarstvom unutrašnjih poslova, sa našom policijskom upravom, sa Zavodom za obavezno socijalno osiguranje, Fondom penzijskog i invalidskog osiguranja, Zavodom za statistiku i takođe sa našim službom za birački spisak, a to je jako važno kako bi se isti ažurirao na, da kažemo, dnevnom nivou. Veliki broj naših radnika, što opšte uprave, što u kompletu, učestvovalo je i uzelo zaista aktivno učešće u sprovođenju parlamentarnih i lokalnih izbora koji su se održali 17. decembra 2023. godine i dali puni doprinos da sa sigurnošću mogu da kažem da su oni sprovedeni fer, pošteno, na pravilan i zakonit način, odnosno u svemu u saglasnosti sa Zakonom o izboru narodnih poslanika i Zakonu o lokalnim izborima. U delu van privrede veoma su velike aktivnosti kada je u pitanju odsek društvene brige o deci, jer tu su sijaset prava koja mi donosimo od roditeljskog dodatka, dečkih dodatka, prava samohranim roditeljima, nezaposlenim majkama, pravo na besplatne udžbenike, besplatnu užinu, besplatan prevoz. Tu su takođe rešenja i kad su u pitanju energetski ugroženi kupci. Blizu 6.000 akata je samo iz tog odeljenja na bazi ovih prava doneto. Takođe, aktivnost je veoma velika u pogledu sprovođenja konkursa od javnog interesa na našoj teritoriji koje se realizuju od naših udruženja u delu informisanja, u delu sporta, u delu omladinske politike, zdravstvene zaštite, božićne škole i božićne škole sporta i tako dalje. Urbanizam, građevinarstvo, zaista neiscrpna tema, obzirom da tu glorifikujemo višegodišnji, zaista možemo slobodno reći decenijski, dobar urbanistički rad i urbanističko planiranje, koje je zaista za celinu, za grad jako, jako bitno i jako smo aktivni po pitanju donošenja novih i izmena postojećih urbanističkih planova. Tu su naravno poslovi koji se odvijaju u bazi urbanizma i graditeljstva u smislu izdavanja informacija o lokaciji, lokacijskih uslova, građevinskih dozvola, upotrebnih dozvola, poslovi ozakonjenja objekata. Prošle godine smo izdali zanimljiv podatak, malo smo slabiji u odnosu na 2022. godinu, ukupno 47 građevinskih dozvola. Od toga 3 za više porodično stanovanje sa 65 stana, dok smo bili jači 22. gde smo izdali 67 građevinskih objekta za ukupno u više porodičnom stanovanju 122 stana. Pa smo i slabije ove godine prihodovali doprinose za uređenje građevinskog zemljišta. Resorno i tu saobraćaj, jer moramo da pratimo i kontinuirano svakodnevno gradski prigradski prevoz, odvijanje taksi prevoza, tehničko regulisanje saobraćaja, rad našeg saveta za bezbednost saobraćaja i ono što je u tom odseku jako bitno, to glorifikujemo već par godina unazad, a to je oblast energetike. Imamo odličnu saradnju sa Ministarstvom rudarstva i energetike i Ministarstvom zaštitu životne sredine po pitanju subvencija u delu energetske sanacije porodičnih kuća i stanova. Mi smo u 2023. godini iz budžeta izdvojili, samo iz našeg budžeta izdvojili 32,5 miliona, u prošloj godini 23. 44 miliona, što sa sugrađanima u samoj toj oblasti negde oko 160 miliona živih para je uloženo u energetsku sanaciju objekata. Što se tiče oblasti financija, zaista gradonačelnik lepo kaže, budžet, temelj celog sistema lokalne samouprave. Bez dobrog budžeta nemamo dobru poslovnu godinu u svim ovim oblastima o kojima pričamo.
Aktivan je rad, naravno, odseka za budžet, odseka računovodstva društvenih delatnosti, odseka za trezor, odseka javnih nabavki, odseka poljoprivrede i tako dalje. Mi smo u prošloj godini samo u odseku odseka za računovodstvo društvenih delatnosti i odseka trezora imali blizu 19.000 zahteva za plaćanje transfer sredstava, a to treba sve usaglasiti sa našim indirektnim, direktnim korisnicima budžeta, da sve bude u skladu sa finansijskim planovima i sa budžetom grada. Aktivni smo izuzetno, zaista više godina, sigurno decenijski, od nekog budžeta za poljoprivredu od 570.000, možda grešim gradonačelniče, došli smo do 60 miliona, izuzetne su mere, sugrađani tu apliciraju, znači za podsticajna sredstva, aktivni smo u oblasti voćarstva, povrstarstva, ratarstva, subvencije koje se daju u stočarstvu, govedarstvu, ovčarstvu, kozarstvu, tako da mislim da to dobro radimo. Aktivna je naša kancelarija za lokalni razvoj, kroz sve mere koje u tom delu sprovodimo. Izuzetna mera koja je uvedena prošle godine shodno uredbi Vlade Republike Srbije, žensko preduzetništvo, realizano 3 miliona u prošloj godini, 5 miliona za ove namene u ovoj godini. Takođe, tu su subvencionisani krediti za privredu, malo čas sam u izveštaju i rekao da na bazi našeg subvencionisanja kamate na kredite, naši privredni subjekti su kod banaka povukli 36 miliona živih para, što sigurno nije malo. Tu je naravno i HELP, stručna praksa, javni radovi, subvencije za zapošljavanje, karijerno vođenje i savjetovanje i obuke na radnom mestu. Tu su nam subvencije za stare i umetničke zanate. Aktivni smo po pitanju prekogranične saradnje. U tom domenu realizujemo jedan zaista jak projekat, međunarodni istraživački projekat Mobikom, odnosno Horizont, u delu cirkularne ekonomije vezano za građevinski otpad, kako sam građevinski otpad ne bi bio otpad, već resurs, što bi se reklo.